Listo, listo. Somos un robot, mami, Zipperle. Ma kakve cipele, možeš da slomiš nogu? Čovječe, ma ima ćemo poludi kad bude videla ovo. Ma ne može, žakice, bre, kakve cipele, sedi, to mora sve ovo da pospremim sada. Popela si se gore, ma mogla si da padneš. Joj, bože, avija. Marina će da poludi ako bude ovo videla, moram brzo da pospremim. Brzo. Dobro je, smirilo se. Joj, bože, da li Dudu neće? Čekaj da je da malo mleka. Joj, joj, evo mleka, malo bebe. Oj, bože, šta ću da radim? Kako si opet postala? Joj, kako ću da umirim? Šta da radim s tobom? Joj, kako si opet beba? Joj, kako ću da radim? Kako je opet postala beba? Što se ovo dešava još jedna Arija? Ovo nije istina. Joj. Čekaj, moram prvo da se saberem. Jer je nemoguće da sam videla 4 Arije i od toga Ariju bebu. Sad ću lepo da se smirim, da udahnem i da prođem kroz kuću, da sve lepo proverim. Treća, četvrta, plač, ne moguće, ne!
Arija, jel si sama kod kuće? Ja sam nađe, što me to pitaš? Dobro je, izgleda da sam ja sve ovo samo sanjala. Dođi da te zagrlim. Dobro je, ipak je meni dovoljna samo jedna Arija.